je samo jedan od aktera na tržištu rada i vladina agencija za posredovanje u zapošljavanju i sprovođenje mera aktivne politike zapošljavanja. I ja ću pokušati da dam jedan osvrt na privatno i državno obrazovanje iz perspektive sprovođenja mera aktivne politike i ono što je veoma važno jeste usklađivanje potreba tržišta rada i politike obrazovanja. Ako govorimo o usklađenosti sveta obrazovanja i sveta rada, mislim da iskustvo uči da 100% usklađenosti nema ni u jednoj zemlji u svetu. Negde je ta usklađenost manja, negde je veća. I drugo što mislim da je veoma važno, ne treba svoditi funkcije obrazovanja isključivo na potrebe tržišta rada, obrazovanje u funkciji i ličnog i socijalnog razvoja. Iz perspektive Nacionalne službe za zapošljavanje, obrazovanje i korpus mera u oblasti dodatnog obrazovanja i obuka jeste svakako jedan od najjačih instrumenata za podizanje zapošljivosti radne snage u cilju usklađivanja ponude i tražnje. Srbija ima dva problema, rekao bih. Prvi problem jeste nedovoljno slobodnih poslova, a drugi problem jeste neusklađenost kvalifikacija nezaposlenih lica sa potrebama privrede. Kako se razvoj bude odvijao, možemo doći u situaciju da ne možemo da servisiramo potrebe privrede. I ono što mi se čini da nedostaje na državnom nivou jeste strategija razvoja ljudskih resursa koja bi pokrila ne samo lokalne potrebe tržišta rada, već i šire. Ako sam dobro informisan, u nekim zemljama Evropske unije, kada se rade strategije razvoja ljudskih resursa, vodi se računa i o tome koju će radnu snagu trebati druge države. Dakle, to je nešto što su legalne migracije, što je legitimno na nivou Evropske unije. Obrazovna struktura nezaposlenih je dosta nepovoljna. Možete videti na ovom slajdu da više od trećine nezaposlenih nema srednje obrazovanje. Dakle, u pitanju su nekvalifikovani i polukvalifikovani radnici i iz perspektive Nacionalne službe donošenje zakona o obrazovanju odraslih i ono što je veoma važno jeste i primjena tog zakona su od krucijalnog značaja za podizanje nivoa kvalifikacija i upošljivosti pre svega te kategorije. Imamo preko 50% nezaposlenih sa srednjim obrazovanjem i oko 14% sa višim i visokim obrazovanjem. Ukratko, ovo je neki set mera aktivne politike tržišta rada koje sprovodimo kako bi podigli nivo zapošljivosti i ono što je veoma važno, pomogli nezaposlenima da što pre dođu do posla na godišnjem nivou kroz različite programe od obuka preko programa subvencionisanog zapošljavanja prođe negde oko 200.000 ljudi, a posle uspostavljanja nacionalne službe dobije oko 100.000 ljudi. Šta kažu poslodavci? Ovo je istraživanje koje je rađeno na uzorku od 2.500 kompanija u celoj Srbiji i pitanje je bilo kako oni ocenjuju kompetentnost radne snage. Prema tom istraživanju, svega trećina poslodavaca smatra da je radna snaga u Srbiji u potpunosti kompetentna. To, rekao bih, jedna činjenica koja zabrinjava. Ako pogledamo po sektorima delatnosti i prema grupama zanimanja, možemo videti da su u principu poslodavci najzadovoljni sa kompetentnošću menadžera. Po sektorima, kao najkompetentnije menadžere su procenjivali u najvećoj meri poslodavci u oblasti finansijskog posredovanja, saobraćaja i trgovine. Ako govorimo o stručnjacima, dakle korpus višeg i visokog obrazovanja, svega 7,8 intervjuisanih
poslodavaca je reklo da su stručnjaci kompetentni kada je u pitanju oblast trgovine. Nasuprot tome, u oblasti finansijskog posredovanja, zatim zdravstva i socijalnog rada, preko 25% poslodavaca smatra da su stručnjaci kompetentni. Šta je zanimljivo? Kada je u pitanju profil nedostajućih znanja i veština za ljude sa višim i visokim obrazovanjem, većina poslodavaca, preko 80%, ceni da u principu tehnički nivo znanje zadovoljavajući i da uz neko radno iskustvo, uvođenje u posao, ljudi mogu vrlo brzo da dosegnu onaj standard koji podrazumeva rad u toj kompaniji na konkretnom radnom mjestu. Ali kada je u pitanju korpus takozvanih mekih veština, tu poslodavci, kada su u pitanju ljudi sa više visokim obrazovanjem, imaju najviše zamerki. Naime, ističu da im nedostaju sljedeće veštine, to je fleksibilnost, prilagodljivost, upravljanje informacijama i samostalno rešavanje problema. To su tri ključne veštine koje su poslodavci prepoznali kao nedostajuće kada su u pitanju profili sa višim i visokim obrazovanjem. Ako idemo na nivo srednjeg stručnog obrazovanja ili zanatskog obrazovanja, tu stvari stoje nešto drugačije. Tu poslodavci kažu da su ključne nedostajuće veštine upravo u delu praktične primjene znanja i osposobljenosti za rukovanje alatima i mašinama i u oblasti trgovine. Generalno, procena poslodavaca je da je ključna nedostajuća veština komunikacija. Kad je u pitanju odnos državnog i privatnog obrazovanja, zaista to i praksa na tržištu rada pokazuje da je kvalitet najvažniji i po mom nekom saznanju imamo dva puta. Jedan put je da država uvede takav sistem licenciranja da rangira fakultete u odnosu na kvalitet nastave koju pružaju i ishode, bez obzira da li su u pitanju privatni ili državni, kako bi studenti znali šta upisuju. I drugi način je nešto liberalniji, da se to prepusti tržištu rada i da poslodavci sami na neki način prepoznaju da li je diploma sa ovog fakulteta vrednija ili ne. U tom smislu zaista nezahvalno je govoriti da li je bolje privatno ili državno obrazovanje. Mislim da i u državnom i u privatnom imamo i dobre obrazovne programe, ali ima i loših obrazovnih programa i to je suština. Hvala.